Dan za dobrotu je svaki dobar dan. U okviru obeležavanja Dečije nedelje danas je taj dan kada imamo to zadovoljstvo da nas prime ova slatka dečica i da im uručimo neke poklone koje će njima na neki način olakšati boravak trenutan u bolnici i da u isto vreme poželimo da što pre ozdrave i da se vrate svom bezbrižnom detinjstvu i igri sa svojim vršnjacima. Opština Pirot već unazad mnogo godina pokušava da obezbedi opremu, aparate, kako bi olakšala rad dečijeg odeljenja. Od 2007. do danas smo dali otprilike oko 4 miliona dinara kako bi olakšali ovoj deci boravak i pospešili njihovo brzo ozdravljenje.